znate i sami da svi pričaju o drugoj sezoni serije Besa. U toku je snimanje, a mi ćemo malo da im smetamo ili će im možda dobro doći kratka pauza u časkanju uživo. Sa nama je Arden Bajraktar. Dobro jutro. Jeste tu? Jeste, tu ste, da. Dobro jutro. Ajde, ono prvo pitanje. Pitano se kako smo, ali ga nisam. Mi smo odlično, kako ste vi? To sam ja htjela da pitam. Pa mi smo najbolji na svetu, eto. Sretni smo što radimo, osobito što radimo drugu sezonu naše Besa. Ko bi rekao da Dardan Beriša izgleda ovako, kako vi izgledate trenutno? Gde ste to, ispred nekog hangara, ali ste to ispred studija ili... E, pa to je tajna sad. Da, da, neki hangar, veliki hangar, najveći hangar bivše Juge. Hoćete malo da nam otkrijete kako izgleda, da možda prođete sa kamerom od mobilnog telefona, da malo vidimo šta se tu dešava. Ako ne gubimo signal, naravno da hoćete. Ajde da probamo. Hoćete s nama? Ajmo. Ajde da probamo da vidimo. Vi nam pričajte, budite naš vodič kroz set. Eto. Tu smo kreirali zapravo naš Kire i konstrukciju napravio našeg cijelosedmičnog seta. To što vidite za sad nije još set pravi, pa ćemo još malo ući unutra. Eto naša ekipa, naš DOP, Marko, Aleksej, najljubazniji asistent na svijetu. Šta je to? Šta tu snimate sad? Koju scenu? E, sad snimamo početak. Pazite, sad na početak druge sezone. O, pa mi zaista imamo veliku ekskluzivu, da. Još kad biste nam otkrili šta da očekujemo, to bi bilo divno. Makar malo. Joj. Stvarno su veliki preokreti, velika sudbinska... Veliki sudbinski događaj. Eto vidite, to je sam početak druge sezone. Baš smo ga napravili. Naš Bolja. Ajmo, vreme za snimanje. First assistant. Straight on from Hollywood. Tu su moji kolegi sad. Evo gdje je Dardan neko vreme. Ok, proba, ljudi, proba. Evo. Dobro. Idemo na probu. Idemo, da. Idemo dalje. I šta radi Dardan Beriša, koga upravo vidimo u potpuno neočekivanom izdanju u drugoj sezoni? Hoće biti malo manje zao nego u prvoj. Jo, izvinite, ne čujem vas zbog ventilatora, sad ćemo vani malo izaći. Ajde, sad čekat ćemo da izađete. Ono što svi ovdje komentarišemo, koliki je ovo zaista prostor. Da, koliki prostor. Koliki prostor. Da, veliki prostor. E, da, ono što sam ja pitao, da li će Dardan Beriša... Da li će Dardan Beriša da bude manje zao u drugoj sezoni serije? Da li će biti? Manje zao. Hoće biti bolji čovek. Zašto vi mislite da Dardan Beriša nije dobar čovek? Ne, biće. Mislim, stvar je u tome da oni sad u jednoj jako teškoj situaciji. Ima dosta metafizičnih pitanja oko njega sad će se postaviti. Da li će biti, znate, ljudi su ljudi, dobri i slabi, dobro i zlo je uvijek uz nas, tako da Dardan se bori protiv svih sad, čak i protiv sebe. Je li upravo i to... Ok, spremite snimanje! Ajde još malo da pričamo dok ne počne snimanje. Da, dok ne krene snimanje, nadam se da nas čujete sada. Za mnogi glumce kažu da je upravo to najveći izazov. A on mora izvini da izađe sa seta sad jer počinje snimanje. Dobro. Stvarno moram sad nazad, ne? Aha. Dobro. Da, čuli smo što radite. Ovo je bilo zanimljivo. Prilično zanimljivo uključe. Ne, nemojte da namašate, htjeli smo još malo da pričamo s vama. Jel možete još malo da pričate sa nama? A recite, kaže Dule, naša sam kaže da stvarno moramo na set. Evo, puno pozdrava cele ekipe Bese. To je to. Hvala vam puno. Dobro. Hvala vam puno. Pa dobro, ako morate da se vratite na set, ništa. Dokad ćete snimati, gde, kako, kad, kako, recite nam, što? Pa dobro, sad krajem julija ćemo završiti skoro
cijelo snimanje, je li tako? Tako da trebalo bi, mislim, bit će baš, vjerujem, nevjerojatno izazovna druga sezona. Baš interesantno i dramaturški, i glumački, i estetički. Baš nešto novo. Hvala vam puno. Hvala, vraćamo se sad. Da, prilično zanimljivo. Baš smo ga ukrali. Pratimo, naravno, snimanje i dalje i nadamo se da će doći kod nas ovdje u studio. Pa sad kad završi snimanje krajem jula, onda može. Onda može, da.